Ja živce više produkcija nemam. Malo mi fali do nekog skandala. Nisam dobro. Eto. Nadam se da shvatate da nisam uopšte dobro. Sam dobro. Ne mogu više da se borim ni sa čim. Ni sa čim. Ovaj čovjek me izludio skroz. Ovaj čovjek je neobjašnjiv. Ne može mu se objasniti ništa. Ne može. Toliko psovki, toliko uvreda, toliko... Ja ne znam. Ovo konja da udaraš sa bičem i da mu govoriš svaki dan najodvratnije riječi, on to ne bi izdržao. Odvezo bi se i pobjegao. Konj. A ne žensko biće. Ne mogu. Ne mogu više da izdržim ništa. Ne mogu. Gdje god sam gajila neku nadu da nešto može biti bolje, da može nešto... Ne može. Ne može. Čovjek prelazi preko nekih stvari pa me onda jebe u mozak. Onda ja prelazim preko nekih stvari pa onda ja kljucam. Ja ne znam što je ovo. Kakav je ovo odnos i šta je ovo. Ja ne mogu izdržati ni nominacije, večeras napravit ću haos. Joj, naštetit ću nekom pa ću poslije naškoditi sebi. Ne mogu više ništa da izdržim. Ne mogu, šta je ovo, kakav je ovo začarani krug, kako se ovo zove. Kako se zovu ova stanja? Psiho. Šupičku materiju. Šta je ovo više?
Joj, da sam od čelika istopila bi se. Šta je ovo više?